Dobar dan, dobrodošli u Medija centar. Stadion Rajko Mitić na konferenciju pred utakmicu petog kola Super Lige Srbije. Fudbaleri Crvene zvezde će sutra od 20 časova u Subotici odmeriti snagu sa ekipom Spartaka. Nešto više o svojim očekivanjima tog meča reći će vam šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milojević. Izvolite. Hvala Tanja, dobar dan svima. Pa evo, vraćamo se obavezama u domaćem prvenstvu. Kao što znate, kao što je Tanja najavila, idemo u Suboticu. Uvek nezgodno gostovanje. Mislim da je Spartak jedna od dugogodišnjih ekipa u Superligi, koja jednostavno ima svoju filozofiju i svoj način rada, sigurno sa dosta promjena. Znamo da Spartak kao klub je iznedrio dosta talentovanih fudbalera. I ono što sigurno je za svaku pohvalu, videlo se da još od prošle godine, da, odnosno i takođe od pretprošle, da su izborom i pravim prezentovanjem Srbije u kvalifikacijama za Ligu Evrope sigurno napravili veliki pomak, ne samo u klubu, nego sigurno i u Srbiji. Što se tiče Spartaka, moram da kažem da je jedna ekipa koja sigurno ga je jedan i ofanzivan fudbal, uvek i publika u Subotici volila da uživa, međutim, sigurno da su i oni primorani, kao i svi ostali klubovi u Srbiji, da prodaju najbolji igrače, tako da ja ne znam podatak, ali mislim da su najveći broj igrača prodali u poslednjih godinu dana. I to samo je pokazatelj kao koliko se jako dobro i klub vodi, sa druge strane, da imaju svoju filozofiju koju sigurno ne odustaju. U ovom trenutku mislim da Spartak pod vodstvom mog kolege Gaćinovića, koji je jedan dobar trener, temperamentan, na kraju krajeva trener koji želi da se nadigrava sa protivnikom, je napravio jednu dobru ekipu, bez obzira nije lako u svakom slučaju da pravite svaki put od početka ekipu, ali videlo se i da će i ove godine sigurno imati dobar učinak u Superligi. Što se nas tiče, sigurno juče smo imali trening i fokusirani smo, još jednom ću reći, na domaće prvenstvo. Još jednom i moji igrači to znaju, juče smo ponovo pričali, razgovarali smo i takođe bez obzira i ko će igrati i ko će nastupati, svako od njih je dužan da da svoj maksimum i da pokaže da zaslužuje da nosi dres Crvene zvezde i da nije slučajno došao u ovaj klub. Sa druge strane, prioritet nam je sigurno prvenstvo domaće i šampionska titula, tako da od toga nećemo nikako odustati i to nam je u glavama, tako da ćemo se spremiti na najbolji mogući način da odemo da odigramo jednu dobru i kvalitetnu utakmicu protiv jednog dobrog i kvalitetnog protivnika na jednom dobrom terenu, pod reflektorima, sa super ambijentom, tako da takođe i se pohvale za ljudi Subotice, jer su stvarno uspeli da naprave fenomenalne uslove i za fudbalere, ali sigurno i za gledaoce i sve učesnike i aktere fudbalske igre. Hvala vam najlepše. Izvolite, da li ima pitanja za šef? Ako ste preživali, pa dobro, ja sam vam rekao da uvek posle te utakmice do sledećeg treninga i do sledećeg dana ako bilo više napornije, zato što smo skoro celu noć bili u putu, tako da eto, igrači su imali slobodan dan malo da se i odmore, ali znate kako, obaveze su, tako to je sport, to su neki trenuci koji su stvarno lepi, nezaboravni, ali opet sa druge strane ne možete da ostanete na tome, morate da razmišljate o narednoj utakmici, tako da mislim da nema baš puno mi vremena ni da se radujemo, ni što bi se reklo, tako da okrećemo se novim izazovima. Pošto vidim da se provlači ovde da sam ja jedan onako srećnik, neka ostane da to prošlo sve na sreću. I Liverpool, i ovo juče, i samo neka gura me tako. Pa ne znam šta bi vam rekao. Mislim, ako neki put imam utisak da, znate kako, kod nas, u običaju, kod nas je ljudi najlakše ono da kažete jednom samo imao je sreće i sa tim se završava sve to.
ja sam rekao da voleo bi da samo mi neko objasni definiciju sreće. Mislim, toliko puta u psihologiji kad čitate šta je zapravo sreća. Niko ne zna. Znate da do davnina niko nikad nije objasnio šta znači sreća. Obično kažu da je srećnik, a ja sam izgleda srećnik, tako pa neka ostane tako. Ne znam šta drugo vam kažem. Ja sam samo jedan običan čovjek koji se trudi, koji radi, koji pokušavam da radim svoj posao najbolje mogući način. Ako sam, eto, miljenik i sreće, onda mi je drago i Boga, eto, neka bude tako kako bude. Izvolite. Ima, sigurno morate da imate dozu svega toga, ali opet sa druge strane, mislim da momci stvarno zaslužuju se pohvale, jedna izuzetno iscrpljujuća utakmica, teška utakmica. Znate kako, više, ajde, ne bih pričao o tom nekom Kopenhagenu, videli ste i sami, možda bih pričao o toj sudovi neko koji videli ste kakva je ekipa, pa jedan Makabi izbaci sa Vladom Ilićem, fenomenalnim trenerom. Ali opet i tamo smo verovatno imali sreće i u Helsinkiju, pa neka nas sreća prati. Ne bi ni u Subotici da imamo malo sreće, bilo bi super. Ta stvar motivacija, znate kako, jednostavno, velike su emocije, rade dosta emocija, znači pozitivnih ili negativnih, i u jednom trenutku dolazi do velikog pražnjenja kod igrača, sad oni ponovo treba, ono što bi se rekli, da napunimo bateriju. Mislim da su moji igrači apsolutno svesni da još jednom ću ponoviti da ih ja izuzetno cenim i poštujem, prvo kao ljude, kao mlade ljude, kao sportiste, i sa druge strane nije samo fudbal igrati, bitno je da budu i dobri ljudi, i sutra da budu, jel da, i dobri roditelji, i da budu ljudi koji će da jednostavno shvate da je ovo posao njihov koji oni to rade. I sigurno, dosta puta smo tome pričali, ako se sećate, da sam pričao da svaki sportista za sebe mora da ima tu automotivaciju. Najveća sreća u fudbalu i u kolektivnom sportu je ta što uvek neko može da povuče za vas, da uvek neko može da vam pomogne ako vi u tom trenutku, i nikad ni u jednom trenutku uvek neki drugi igrač iskoči ili tako dalje. Što bi rekao moj jedan trener bivši, koji je rekao, kaže, ja samo tražim od 11 njih sedmoricu. Ja znam da ova trojica će uvek, da li zbog ovog ili onog, ili možda protivnika, ne, možda i neće biti na najboljem nivou, to ne znači da oni nisu dobri u datom trenutku. Tako i ja uvek negde tražim tu sedmoricu da oni budu koji će da povuku. E sad, znate kako, oni su svesni da mi igramo na tri koloseka, još malo počet će i kup utakmice, tako da svesni su kao kojom klubu igraju, i oni moraju da imaju tu dozu automotivacije, i mislim da je taj karakter koji su oni pokazali u Kopenhagenu, u produžecima, da jednostavno ne znate ni kao trener više šta možete da im kažete, kad jednostavno vidite da jednostavno i kad ne mogu, vi morate naćete te atome snage da prevazit ćete sami sebe. To je već karakter, a ja ću od njih tražiti da oni moraju da budu profesionalci, da oni ne mogu da ostanu na jednoj utakmici i da se zadovoljavamo sa, jel, kao što mi vaš kolega pitao malo pre, znate kako, ne možete puno da se radujete, vi, to je drugačiji osjećaj, idemo dalje, sledeći je izazov, dosta toga smo pričali, ali mislim da su oni toga svesni, da pričamo, i na kraju krajeva moraju profesionalno gledati na svoje obaveze, a oni su fudbaleri Crvene zvezde i znaju šta im je činiti. Mislim da bi bilo malo neukusno i s ovog mesta da ja kažem sad da pričam o kvalitetu. I Krasnodar ovde kad je bio, nije baš teren bio kako treba. Možda je tad negde malo pomogao nama, možda i ovaj teren možda nama više pomogao nego igračima Kopenhagena. Jednostavno to je fudbal i to je ono što vi imate da igrate po snegu, po kiši, jednostavno da se totalno razlikuje. Slažem se, nije bio teren u najboljem mogućem stanju, ali opet sa druge strane, mislim da ne bi baš ni mi smjeli baš toliko da pričamo. I mi smo imali taj problem kad je bio, ako se sećate, tako da jednostavno, eto. Ne govorimo o našim trenima, stanje našeg trena i uslova koje ti da igre u našoj ligi. A pa naše, pa da. Pa to smo pričali o tome. Mislim da će se složiti, vidjet ćete koliko. Mislim da veliki će pomog biti. Verujte mi, veliki će pomog, vidjet ćete da dosta igrača koji igračima treba omogućiti maksimalne uslove. Mislim, još jednom ću da kažem da i fudbal svaka čast podržavam, i ja sam za to i znao, nego jednostavno ne mogu toliko puno stvari da se odrade u isto vreme, ali mislim da je pravi potez, sad imamo stvarno prave terene, nadam se da će se održavati na najbolji mogući način, i kad samo pogledate ove snimke sa
je već drugačiji ambijent i tako dalje, a to je jedan opet od motiva koji igrači imaju kad izađu da odigraju utakmicu. I normalno to skraćuje i umanjuje i povrede i sve već onako kako treba. Izgrdio sam ih što su promašili. A nisam ništa rekao. Znate kako u takvim situacijama, znate kako, ja sam rekao i pre te utakmice da ti penali niti smo ih vežbali, niti ne znam kako, mislim, za to sam da treba da se vežba i nije ništa sporno, ali mislim da i da sam rekao pre te utakmice da smo vežbali penale i da očekujemo da penale, da bi me svi malo pogledali onako začuđeno, ali pa ništa, nemate šta da kažete, svako od njih ima želju da da gol, jednostavno to je tako, ono što je činjenica, ja nisam ni znao, zato što ste videli da jednostavno nisam ni gledao da njihov golman nije ni jedan penal ni odbranio, nego da smo svi promašili, tako da jednostavno stvarno je bilo teško izvoditi to, je sad šalu na stranu, bila je jedna jako loš taj detalj koji se desio kod penala, kod bele tačke i mnogo je nezgodno bilo, pogotovo za igrače koji su desno nogi, pošto je leva noga stajna, da, i onda je jako velika rupa bila tu, a vi po propozicijama ne smete loptu da pomerate sa van okvira te bele tačke koje, tako da, ajde da kažemo sad, da li je to nama pomoglo, a Kopenhagenu odmoglo, kako god, uglavnom, rezultat je taj koji jeste i na tome ćemo ostati. Pa ne znam, vidjet ćemo. Imamo, znate kako, igrali smo dosta 120 minuta, pogotovo sa igračem manje od nekog 53. četvrtog minuta. Ne sjećam se, to je skoro sat vremena smo igrali bez igrača manje. Vidjet ćemo kakva je situacija. Juče smo imali i oporavak jedan sa tim igračima, vidjet ćemo danas koji, ali verujte mi, koji god izađe igrač, on, rekao sam prethodno, mora da grizi, to mu je šansa i da pokaže i sebi i nama i navijačima da zaslužuje da igra u Crvenoj zvezdi. Meni je velika čast, Zvezda meni izabrala da budem bar jedan minut trener Crvene zvezde, sve ovo ostalo pričat ćemo kad budem otišao. Podržat ću ja isto Savu. Mislim da je dobro za srpski fudbal i ja im čestitam ovaj put i nadam se da će i Zvezda i Partizan imati dobre predstavnike u Ligi Evropi i Ligi šampiona. Generalno imam poverenje u ovaj roster, sigurno gospodin Markela zajedno sa generalnim direktorom Terzićem rade na rosteru, vidjet ćemo, rekao sam i osjeću pri tome, bit će sigurno i odlazaka i dolazaka, o tome možda pričamo kad se završi prelazni rok. Pa nisam razmišljao, ali moram da se konsultujem sa mojim ovim saradnicima, pošto oni imaju mnogo baratiju i više informacija, tako da... Pa ne znam, znate kako kod nas, Messi i Ronaldo su stvarno dva fenomenalne igrače i oni su pokazali već koliko unazad da su stvarno top igrači. Opet negde imao sam prilike, eto vodim ekipu protiv Van Dijka, jedan fenomenalni odbrambeni igrač. Možda je malo, kako bi vam rekao, imaju neke stvari koje u životu, recimo, preradi ne možete baš da merite tako. Ipak su napadači oni koji daju golove i navijači vole te igrače koji daju golove i oni su onako i uvek i najpopularniji. Znate kako, odbrambeni igrač koji 90 minuta radi fenomenalan posao i na kraju pogreši jednom i primi gol, on i onako ne leži navijačima, a napadač koji možda i ne radi 90 minuta da gol u produžecima, on bude heroj utakmice. Tako da bi ja negde, mislim, kažem sve jedno mi, ali mislim da bi ja to malo razdelio da glasamo za najboljeg odbrambenog igrača, najboljeg igrača sredine terena, najboljeg strelca i tako dalje. A ovako kad vi to pomerite, kao u basketu, ne možete vi baš centra i playmakera da merite ko je bolji od njih dvojice, tako da je jako to teško. Tako da, ajde neka budu, neka su sva trojica. Milan je u fazi rehabilitacije i oporavka, vidjet ćemo kako je situacija, kao i sa Benom. Nadam se da imamo dovoljno vremena da vidimo kakva je situacija i sigurno nećemo rizikovati bez obzira ako je neka povreda koja bi mogla da nam nanese problem u daljem nastavku prvenstva. Ona mora da sazri i to je jednostavno sigurno kad igrate ovako velike utakmice, a igraćemo ih sigurno i na jesen, sigurno postajete i bolji i mi kao treneri i uopšte i igrači i normalno i
i klub takođe, jer jednostavno vidite kako vreme brzo teče, što se druge strane tiče, dosta su promjena, pogotovo i uopšte u životu, kamoli u futbolu. Evo, ovako kako sam vidio, imat ćemo i VAR sistem prvi put instaliran kod nas. Drago mi je što pored takvih stvari će i drugi moći da napreduju pored nas i da vide, i jednostavno nije to nešto što se događa negde daleko, nego negde što se događa negde kod nas. I u svakom slučaju drago mi je što moj najveći utisak, da rekao sam da Crvena zvezda polako treba da dođe, da se vrati tamo gde pripada, mislim da pripada među eliti evropskog fudbala, i zbog toga sam i srećan i drago mi je, i drago mi je što ljudi u klubu takođe, znam koliko se trude, koliko rade, koliko energije unose, i da nama, evo, vrlo blizu smo tog ovog mog sna, to je taj medical blok koji će vrlo brzo i on biti gotov, i ti tereni i tako dalje, ulaganje u infrastrukturu, sve su to investicije koje su mnogo velike, i sigurno, eto, da mislim da je klub zaslužio sve ovo, tako da ne treba da stanemo na ovome, nego treba da samo da nam bude podstrek da budemo još bolji i da se trudimo da budemo još bolji, a vidjet ćemo dok ćemo do dogora.